a vosotros por hoy. Pazi kamen. A za prvi put ovako preporučujem ga ovo pa. Bolje tako. Za prvi put je. Ajde, vidite kako je šta je. Kako čini djeci? Dobro. Slušaj ove žene kako kukaju po sezonu. Ti obično samo muške stavljaš naprijed. Kao, u žene nemaš kilogramu teže, samo zbog težine, je li tako? Inače niš drugo. Idemo na uski. Da. E, ako ne uski. Da. Ako ne, onda imamo gablici. Vesla
Kada će taj ručak? Čim dođemo? U Ponkovce. S one gornje, bit će ti se lakše popest. E, moj Luka bi tu poludio. Nemam signal, inače bi išao uživo. A ko baci prstu, pa ko će upat gelica prstu? Jesi spreman? Bolje ti je bez prstu, kada ti zube ne odnesu. Bolje ti je bez, da. Nabit će ti, da. A i kapa. Ako krem ti ga baciš prstu, kada ti ima. E, tak ćeš i ti. Bravo! O, jebate, kad si ga tebe nigdje. Kako mu se vezala, je li bila odvezana? A nije malo ima zvezana. Kako ga je... Drž prsluk! Ajmo! U gori rastu zrnem gori. Šutio si. Mi smo čekali. Hoće dobiti jackpot da padne na njega. Oni vidimo ne rade.
jedan snimak uz ovaj. Čekaj, samo malo. Da, tu počinje drina. Či ove dvije se sastave i... Dobili cigare dvije i...
Ajde, išće. Ima dobre šume, ništa.